Здраво, драги пријатели! Спремите се за наш шоу! Ове године кренете на авантуру са Машом и Медведом! Медо! Стигао је Божић! Бацимо се на посао, о? Ја сам Јануар, господар леда! Ја сам Маша, господарица... Шаргрепе! Ево! Divne priče! Mi smo 12 mjeseci! 12 mjeseci? Zar to nije bajka? Iznenađujući susreti! Fotograf? Najbolji u kraju! Skači! Zabava bez kraja! Ura! I prava magija! Ovo je fantastično! Maša i Medved, još zabavnije. Majstori avanture u akciji. Došli ste po nas i jurimo svoj san. Uskoro u bioskopima.